Zdravo svima, evo ponovo se javljamo sa terase i današnji plan je da ispunimo ovaj neobičan, da kažem, kontejner, zapravo držač, stari držač za novine, da ga ispunimo cvećem. Našla sam ga nedavno, zapravo je bio pred likvidiranje, trebalo je da završi u kanti za otpadke, ali rešili smo ipak da ga sačuvamo i sad, pošto više ne čitamo novine, može da posluži kao držač nekih različitih stvarčica u kući, a ima baš zanimljivo ovako rad, ovo izrezbareno drvo. Tako da mislim da će lepo da dođe u nekoj kombinaciji sa cvećem. Sad, s obzirom da je u pitanju drvo, ja ću voditi računa o tome kako se zaliva, znači pratit ću da ne nakvasim previše. Trenutno ga nisam ničim tretirala, ali nameravam u nekoj bližoj budućnosti da to isto uradim, da ga makar prefarbam i nekako očuvam. Sada je već početak avgusta, danas je baš pakleni dan i evo ja sam sačekala malo popodne pa da odredim poslić, da posadim nešto u ovaj kontejner. Sad ide avion, to ovde često. Dakle, šta ću da radim? Smislila sam da ubacim unutra ovaj kokosov umetak koji odlično drži zemlju, a takođe propušta vodu, što nije dobro, pošto će da nakvasi ovo drvo, ali neminovno je da moramo da imamo nekakvu drenažu za biljke, inače biljke neće opstati. Sad, kokosov umetak možete da pronađete, evo meni odgovara u ovom trenutku jedan ovakav, znači većeg obima. On se savršeno uklapa u ovaj držač, a takođe, ako imate neke druge konstrukcije, možete i ovakav neki da pronađete, dakle, baš kao neka mala žardinjera. I baš je dekorativno, odlično izgleda i, kažem, prirodni je materijal, odlično propušta vodu, taman zadržava, dakle, i zemlju i vodu koliko treba, ali opet voda može i da se iscedi i biljke su srećne u ovom umetku. Sad, šta ću da sadim? Dakle, ponovo nisam imala baš neki izbor, s obzirom da je avgust, ali imamo muškatle, ovo je u pitanju slovenačka muškatla, bela, međutim, cvetići su i unutra roze. Malo je umorna od ovog vremena i sunca, ona će biti jedna cvetnica, druga cvetnica će biti fuksija ili minđušica. Ona isto ima prelepe, one kao neke zvonaste cvetove koji padaju na dole. Vidjet ćemo ovo kad procvete, ja mislim da je u pitanju kremkasto, ružičasta neka boja. Nadam se, ali dobro, svejedno, u suštini su sve one jako lepe. Zatim imam ovu biljku koja se zove Ophiopogon i evo, prvi put imam i oznaku, dakle raste 10 do 20 cm. U suštini dobro podnosi sunce i vrućinu, međutim ja zbog minđušice koja to ne radi, dakle ona voli više da bude u hladu, neću ovaj čitav aranžman neću staviti na sunce nego negde u hladu. I druga, dakle, da, htela sam da kažem da se još zove crna trava, Ophiopogon ili crna trava. I pogledajte teksturu kako je lepa. Dakle, onako baš je prijatna i za oko i na dodir i tamne boje. Taman će da kontrira ovom kareksu koji je ovako svetlo-zelene i drečave boje i mislim da će oni odlično se složiti. Da počnemo, prvo da ubacimo umetak.
Ja sam prilično zadovoljna. Mislim da je onako, ima jedan romantični, razbarušeni izgled. Naročito jedva čekam da procveta ova minđušica, ona ima onako krupne cvetove, to je ta vrsta sa krupnim cvetovima. I to bi bilo to. Kasnije ću prebaciti Carex, Everillo i crnu travu u dvorište. Negde ću pronaći mesto, mogu da prezime. Što se tiče takođe i muškatle i fuksije, i one mogu, to jest minđušice, i one mogu da prezime i samo ih treba skloniti na neko mesto koje nije ni previše toplo, a ni previše hladno, znači ne smiju da se smrznu, to je najbitnije. Dakle, što se tiče zalivanja, vodit ću računa, naročito zato što se radi o ovom drvenom kontejneru koji želim da sačuvam. Takođe, treba voditi računa da minđušica voli zalivanje, voli vodu, ali ne voli da pliva u vodi, pa ne treba ni tu baš previše preterivati, ali uvek treba prilike pipnuti zemlju, ukoliko je ona vlažna, to je okej. Postavit ću sve na neko mesto sa nedirektnim sunčevim zracima i vidjet ćemo onda kako će muškatlo, da li će da nastavi da cveti ili će prestati. U svakom slučaju, što se tiče ovog videa, to bi bilo to. Pozdravljam vas, Bila u bašti vas pozdravljaju i pratite nas i dalje. Vidimo se uskoro. Ćao!